Oh. I veliki pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, dobrodošli u moj novi klip. I evo, kao što možete vidjeti, danas imam jedan mali music man ili ti muzička kutija, music box, kako god. Dobio sam od vlasnika koji mi čak nije ni rekao šta je fali, stoji mi tu već nekoliko dana i ja je rekao da uključim, vidim radi, ali ne dugo, kao što ste mogli čuti, radi svega nekoliko sekundi, posle više ne radi. Zašto? Zato što nedostaje micro USB konektor koji je odvaljen sa štampane ploče unutar ove muzičke kutije, kao što možete vidjeti, nedostaje, nema je uopšte. Tako da šta ću ja sada da uradim? Pa iskreno još nisam smislio šta ću da uradim, ali mislim da znam šta ću da uradim. Kod mene mora biti neko rešenje, ako ništa drugo, nekako nabudžit ćemo da ovo radi, ali grehota stvarno za njega u pitanju je neka njemačka proizvodnja, Frankfurt grehota ovaj da se baci, jel? Pa da počnem. Dakle, prvo što ću uraditi je da ću otvoriti ovu kuticu i već ovde nedostaju šrafovi, znači neko se već igrao s ovim i nije vratio na svoje mesto. Tako da s tim neću morati da se mučim, no na kraju kad ako namestim stavit ću šrafove. I evo ga šta imamo unutra. Znači tu nam je mala baterica, 600 mAh, dobro. Nju ću skloniti sa strane. I evo mesta gde je nekada bio micro USB konektor koji naravno nije bio u kućištu, izgubljen je. Tako da evo, čak i da stavim nov, ne bi mogao ovde da zalemim jer su ovi kontakti jako, jako sitni i jako loši. Tako da ja sam smislio nešto drugo. Znači ovde imamo jedan 3,5 mm konektor koji služi kao za slušalice, mada po meni ovo nema stvarno nikakvog smisla. Mislim, šta sad imati ovaj uređaj i plus još slušalice za njega, tako da ću ja da nabudžim da se preko ovog ovde konektora puni baterija. E sad kako? Dakle, tu mi je punjač od 5 V, da, nisam napomenuo na početku klipa, znači ovaj mali uređaj nema punjač, uopšte tako sam ga dobio kako ste ga videli. Znači, tu je punjač od nekog Samsungovog telefona koji je 5 V, 0,7 A, što je taman odgovara za punjenje, jel, muzičke kutije. I naravno imamo informaciju da je line in 5 V, potreban je punjač od 5 V da se napuni baterija. I znači tu je 3,5 mm konektor preko kojeg ću da namestim da se puni baterija. Znači spojit ću ovaj punjač sa ovim krajem od konektora i preko čega će se puniti. To ćete vidjeti kasnije kako. Da, naravno nisam izmerio bateriju, znači uzimam merni instrument i merim napon baterije. Čisto ono da se uverimo koliki je napon trenutno. I kao što možete vidjeti, napon je 3,30-31 V, što je slabo da bi radila. Potrebno je bar 5 V. Dakle, šta sad radim? Stavljam instrument na pištalicu i tražim plus i minus ovde na ovim pinovima malim gde je bio nekad micro USB konektor. Znači, potrebno je da nađem plus minus koji vode na bateriju i koja ću kasnije da prelemim odavde na 3,5 mm konektor. E sad, zašto ne direktno na bateriju? Zbog ovih ovde dioda koji služe da bi struja ostala u bateriji. Znači, kad se puni da struja ide u bateriju unutra, zato ne može direktno sa 3,5 mm na bateriju, već mora ovde gde je išlo i nekada. Znači, uzimam jedan kraj i krećem redom. Znači, da vam povećam da vidite bolje, krećem sa minus kontaktom. Znači, nije mi ovo masa ovde. I evo ga minus, evo ovde mali ovaj kontakt, to mi je minus. Dobro, zapamtim ga i idem dalje, tražim plus. Nema plusa. Aha, evo ga plus ovde. On je vodio nekada ovde, ali fali ova mala štampa. Znači, plus je na ovom ovde otporniku, minus je ovde na ovom malom bakarnom kontaktu. Znači, uzimam oba kraja provodnika, 3,5 mm konektora i punjača i blankiram ih. I evo, kao što možete vidjeti, blankirani su provodnici. E sad ja neću koristiti ove provodnike za masu, njih ću odstraniti. Čisto ono zbog boje, baš su se i boje poklopile. Crveno-belo, crveno-belo. Znači, uključujem 3,5 mm jack u 3,5 mm konektor. I uzimam merni instrument i tražim ovde na pinovima koji je koji provodnik. Evo iz prve. Znači, crvena će mi biti plus. Uzimam marker i označavam ovaj ovde gornji pin sa plus. Malo je velik marker, ali dobro, vidjet će se. Znači,
tražimo dalje, minus. I evo ga, znači gornji kontakt plus, donji kontakt minus. I naravno sada najzeznutiji deo ili ti najzajebaniji deo. Znači potrebno je premostiti s ovih ovde malih nikakvih sitnih uništenih pinova ili ti sa ove ovde štampe na ovaj ovde 3,5 mm konektor, premostiti dva provodnika gde će da se puni baterija. I eto ga, već sam ismislio šta, znači u pitanju je magistrala, odcepit ću ova dva, prva dva provodnika koji mi baš odgovaraju. Jedan je crven, jedan je beli, tamo plus minus. To će biti dovoljno. Blankiram i nalemljavam na krajeve malo lema. I evo ga, provodnik je spreman. I tako da dolazi na red mala velerova lemilica. Znači, krećemo sa plusem. Njega lemino je mali otpornik ovde. Plus kraj, dok minus kraj. Idemo ovde na ovaj mali pin koji se jedva vidi. Ali uspeću nekako. Eto ga, puh, nije tako opasna situacija kako sam zamišljao. I sada ovo lemim ovde na plus minus 3,5 mm konektor. I lemim isto prvo plus kontakt, to jest plus provodnik na ovaj plus kontakt ovde. Snimo. Eto ga. Super ova lemilica, znači prilazi ovim naj manjim mogućim mestima. I eto ga, zalemljeno. I sada da ispitam da li je veza uspostavljena sve do baterije. Znači uzimam prvo plus kraj, znači on treba da ima kontakt sve do plus kontakta baterije. U redu je. Isto tako i minus kontakt treba da ima sve do minus kontakta baterije. Znači veza je uspostavljena uspešno. Uključujem punjač na dampu na 220 V i instrumentom odmeravam koji je koji kontakt. Interesantno. Bio sam ubeđen da je crvena plus. U ovom slučaju je bela plus, a crvena je minus. Znači, potrebno da spojimo ova dva kraja. Koristit ću termoskupljajući bužir. Znači, situacija ide obrnuta. Znači, crvena na belu, bela na crvenu. I naravno, kod mene uvek mora malo da se nalemi. Nalemit ćemo. Čisto onda se ne razdvoje provodnica. I to je to. I da izmerimo napon. Znači, plus je vrh. Minus je odmah ispod njega. I 5 volta. Pa da stavimo da se puni. I evo ga, već se upalila plava diodica i crvena, što bi verovatno značilo da se puni. Ali ja ću uzeti merni instrument i malo ću da izmerim to. Znači, pipalice stavljam odmah na kontakte od baterije i trebalo bi da se nešto pokazuje, neki znakovi punjenja. I evo, kao što možete vidjeti, baterija se puni. 3,65, 3,66 i to baš dosta brzo. Malo ćemo čekati, malo ću ubrzati ovaj deo. Dobro, to će biti dovoljno. Videli ste, baterija se puni. Znači, problem je rešen uspešno, pa da sklopimo ovu situaciju. I eto ga, lego je. U fullu. I sad ću ostavim da se puni i kad se napuni ću da slušam malo. Pola sata kasnije. I tako da to je to, punilo se nekih pola sata otprilike, znači
Nabacio sam na flešku dve pesme, pa da vidimo kako to funkcioniše sada. Znači, pali me, drži malo duže. Evo ga. Znači, ako sećate, na početku klipa radilo je nekih 7 sekundi i više nije, a sad pojačavam. Boga mi dosta je glasan, nema šta, iznenađen sam. Idemo drugu pesmu. Što imam basove, čoveče? Super. Radi odlično, punio se svega pola sata, ne znam kad se napuni koliko može drži baterija. Tako da eto, uspeo sam da nabuđim, nema šta, preko 3,5 mm konektora da se puni, da ovo naravno nisam opomenuo, znači neće ništa smetati na ovaj konektor, znači samo je premošteno na, pardon, na bateriju i naravno uređaj čak ne može ni da radi dok se puni, znači tek kad ga skinem sa punjačom tek može da se koristi. Tako da eto, ako imate neke slične situacije, nešto eto šta možete da uradite, znači šta da vam kažem. Ako ima neki dodatni pitanje, nejasnoće ili nešto slično, pišite mi u komentarima, dole pišite na Facebooku. I to je to, eto, vidimo se u nekom narednih klipa ovo. Pozdrav!